ja sam Eleonora i danas za vas imam novo video. U pitanju je jedna jako zanimljiv slučaj, nerešena misterija, to jest nerešeno nestanak ili ti nerešeno ubistvo, ali ova zapravo žena nikad nije zvanično prozvana onako legalno mrtvom, tako da bi ovo nazvali kao nerešen nestanak. U svakom slučaju radi se o ženi po imenu Joan Rich. I htjela bih malo danas da pričamo o njenom slučaju, mislim da je ovaj slučaj jako zanimljiv, tako da se nadam da će nam se dopadne. Možemo da počnemo. Nešto malo više o njenom životu. Rođena je 12. maja 1930. godine u Brooklynu, New Yorku. Imala je dosta teško detinjstvo, s obzirom da je samo sa 9 godina izgubila roditelje. Preselili su se, dok je ona bila, dok je imala 9 godina, preselili su se u New Jersey. I iste te godine su umrli i otac i majka u nesreći požaru. Znači, zapalila im se cijela kuća i ne zna se povod kako je uopšte nastao požar, niti bilo šta, bukvalno samo je izbio požar i oba roditelja su i umrli. Živjela je sa tetkom i tečom. Kasnije, kada je odrasla, pričala je nekim svojim poznanicama, prijateljama da je kao mala bila zlostavljana dok je živjela, mislim, od strane njenih roditelja. Kasnije se preselila, to jest nakon smrti roditelja, živjela je sa tetkom i tečom celo svog života i relativno je vodila normalan život s obzirom na to što je se desilo u ranom detinjstvu. Završila je školu sa diplomom engleske književnosti 1952. godine. Ubrzo je dobila posao u izdavačkoj kući i imala je jedan jako lep i sređen život. Tu na poslu poznala je Martina Riša, koji je zapravo njen muž po prezimenu. Zaljubili su se i 1956. godine su se venčali. Zapravo preselili su se u Richfield u Connecticutu. Zapravo Joan je tada napustila posao i rešila da se posveti da bude domaćica. Tada su dobili njihovo prvo dete, djevojčicu Lillian, i godinu dana kasnije, 1959. dobili su sina Davida. I zapravo 1961. preselili su se ponovo u Lincoln, Massachusetts. I lepo su se uklopili u zajednicu. Joan je bila aktivna u Ligi žena glasača. Martin je radio u Pittsburgh Paper Company i zapravo imali su jedan jako lep sređen život. Joan je željela da kada i deca malo odrastu postane učiteljica. Prosto imali su kao cel svoj život isplaniran. I sve je bilo ok do oktobra 24. 1961. godine, kada je zapravo počelo da se dešavaju čudne stvari, zapravo kada je Joan nestala. Kako je krenuo ovaj dan, zapravo to je bilo par mjeseci nakon što su se preselili. Dan je krenuo potpuno normalno. Martin je ustao ranije s obzirom da je trebao da stigne u 8 sati na let za New York, znači mora da stigne na aerodrom. Imao je neki kao poslovni biznis put i planirao da provede noć na Manhattanu i da se sutradan vrati. Malo posle njega ustala je i Joan, probudila decu, napravila doručak, prosto jedno sasvim normalno jutro. Zapravo imala je neke obaveze da obavi sa Lillian, tako da s obzirom da je David bio dosta mali, ostavila ga je kod njihove komšinice Barbare Barker i otišla je sa Lillian, zapravo su išle kod zubara, imali su zakazan termin i uopšte išle da obave neke stvari, išle su da kupuju po radnjama, neke namirnice i uopšte da malo se prošetaju. Išli su kod Bedford zubara i zapravo zakazala pregled za sljedeću nedjelju, tako da je to bilo jako čudno. Mislim, jako čudno, to je bilo, mislim, pomenula sam to zato što ona sljedeće nedjelje nije bilo to očigledno. Platila je sve kešom, također sve što je kupovala u radnji je platila kešom. Dok su ona i Lillian bili van, dostavljač mleka i dostavljač novina su svratili do kući i ostavili tu ispred novine i mleko i ništa nešto neobično nisu vidjeli, ništa se nije dešavalo čudno u kući i sve je bilo potpuno normalno. Vratile su se, pokupila je Davida od komšinice i došle su kući i došle su kući oko 11.15.
Došao je vozač dostave za hemijsko čišćenje koji je dolazio da pokupi neka Martinova dela, znači on bi njegovo delo čistio, njegovo delo su se čistila hemijskim čišćenjem i taj čovjek bi dolazio da pokupi stvari. Zapravo ono što je interesantno je sa to da je Johnny na vrata su uvijek bilo otključena, tako da je taj čovjek ušao sam i tu se pozdravio sa njom, uzeo dela i izašao, znači uvijek je znao da će bude otključeno i uvijek je tako i ulazio. I kasnije je rekao da ništa nije bilo čudno u kući, niti bilo kako čudno sa John, bilo je potpuno prijatno, normalno se ponašala, ništa se čudno nije desilo. Ona se onda presvukla u kućnu garderobu, to je kao kućnu plavu haljinu i bele patike. Napravila je ručak za decu i oko 12 sati stavila je Davida da spava, tu mu je bila popodnevna dremka. On je obično spavao od 12 do 2, znači to mu je bila neka popodnevna dremka. Barbara je došla sa svojim sinom Douglasom, dovela ga da se igra sa Lilian, s obzirom da su oni bili blizu godinama, stalno su se igrali zajedno i oni su se igrali u dvorištu. Barbara se vratila u svoju kuću, John je zapravo sređivala kuću, onako, sređivala dvorište, nemam pojma, cveće, tu se bakćala, mislim, neke normalne svakodnevne stvari koje rade žene u kući. U svakom slučaju, to je otprilike neka poslednja normalna stvar koju je ona uradila. Oko dva odvela je Lilian i Douglasa u Barbarino dvorište. Barbara je bila u kući, ona nije imala pojma da su deca u njenom dvorištu i dalje mislila da su u Johninom dvorištu. Lilian da će brzo da se vrati, ali se nikad nije vratila. Oko 2.15, zapravo od 2 do 2.15, ne znam se šta se dešava, Barbara je zapravo bila u svojoj kuhinji koja je onako gledala kao na Johninu kuću, međutim nije baš gledala, već onako kroz drveće mogli ste da vidite dvorište i taj deo. I ona je nju vidjela kako stoji u kaput, ovako izbršenih ruku i drži nešto crveno, neki crven predmet. I prosto nije to nešto uzela mnogo za ozbiljno, mislila da se igra s decom, da se igraju žmurke ili da se igraju nekom loptom, prosto nije nešto mnogo obratila pažnje na to s obzirom da nije primetila, nije tada znala da su deca u njenom dvorištu. I kaže da je bilo u žurbi nekoj, što opet povezuje s tim da su se možda igrali žmurke, jurke, prosto igrala se s decom. To je zapravo zadnje potvrđeno viđenje John. Postoji više očevidaca koji su navodno vidjeli John van njene kuće, to je po nekim sporednim ulicama. Imamo 2.45, video je nekoga koji je bio isto obučen kao John. Kako šeta ulicom zgrčen kao da mu je hladno, kao da joj je hladno, ali je nosila kaput, što je bilo malo čudno, jer to nije bila zima, niti bilo šta. Oko 3, devojčica po imenom Virginia Keane, koja je isto ćerka komšinice tu, u tom komšiluku, vraćala se iz škole i premetala nepoznat auto koji je bio parkiran ispred Rich kuće i 5 minuta kasnije još jedan komšija zapravo dok je vozio svoj auto htio da odveze do svoje kuće, zapravo je morao da propusti ovaj auto da izađe iz njihovog dvorišta, to je da se isparkira. Među 3.15 opet je viđena žena u istoj odeći koju je nosila John, kako se grči i hvata se za stomak i teče krv, to jest vidi se krv koji ide niz noge. Tako da je to bilo još neko viđenje nje, za koje nisam sigurna, mislim da je 100% ona, ali odgovara opisu. Zapravo u 4.30 je opet viđena žena sa istim opisom. Oko 3.40 zapravo Barbara je primetila da su deca u njenom dvorištu i zapravo je trebala da ode negde van kuće sa Douglasom i ostavila je Lilian u dvorištu, misleći nije ju uvela u kuću, već je ostavila samo ispred, misleći ona sama da uđe, s obzirom da je, kao što sam već i pomenula, su vrata uvijek bila otključena. Oko 4.15 Barbara se vratila i sad dočekala Lilian koja je bila u njenom dvorištu kod njenih ulaznih vrata i rekla joj kako mame nema i da je cela kuća prekrivena crvenom farbom. Što je Barbara se uplašila, nije znala što se desilo, odvela je Lilian i Douglasa u njenu kuću i otišla da vidi šta se dešava i kada je ušla imala je šta da vidi. Mislim, nije bilo prekriveno crvenom farbom, već je sve bilo prekriveno krvlju i čula je Davida kako plače,
s obzirom da je trebao da mu se promeni pelena ili prosto bio uznemiren. I ona je otišla brzo da ga uzme i pozvala policiju. Šta je policija od njenog opisa očekivala da je u pitanju samoubistvo? Međutim, kada su došli na mesto zločina i videli da nema tela, shvatili su da se ne radi o samoubistvu i odmah su pozvali patrole da obiđu celu okolinu i sve da vide da li mogu da je nađu. Bilo je mnogo krvi i nisu uspjeli zapravo da saznaju gde počinje, gde se završava trag krvi. Na par mesta je pokušavano da se obriše krv. To se vidi da ili nekom ili nekim peškirima, garderobom, prosto vidi se da je onako razmazana i također nema otisaka stopala, to jest nema otisaka cipele, ničega, bukvalno kao da niko, uglavnom bi čak i toj osobi koja krvari, ona bi ostavila otiske, međutim nije bilo nikakvih otiska, što je bilo jako čudno. Telefon je bio iščupan iz zida, bio je onaj telefon kao oni starinski, oni telefoni koji su onako bili u zidu, bio je iščupan i bačen u kantu koja se pronalazila na sredini kuhinje, što im definitivno, mislim, nije bilo mesto inače, ali tu se nalazila. I jedan sto, onaj trpezarijski, je bio prevrnut. Našli su otisak šake i otisak prsta koji nisu pripadali John. A što se tiče krvi, uzeli su uzorak krvi, ona jeste bila nulta grupa kao i John. Međutim, nisu mogli da utvrde da je to 100% njena krv, ali je bila njena krvna grupa. Pretražili su celu okolinu, pretražili su sve bolnice, bukvalno sve što su mogli da obiđu i nisu uspjeli da je nađu. Martin, kada su mu javili što se dešava, odmah je došao iz Njujorka i policija je odmah krenula da sastavlja listu osumnjičenih. Martin je bio, naravno, jedan od njih. Međutim, on je ubrzo odbačen zato što prosto svako bi kojih je poznavao rekao da su imali jedan divan brak i da definitivno on nije bio osumnjičeni. Osumnjičeni su bili poštar, dostavljač mleka, hemijsko čišćenje, bukvalno svako koji je bio u bilo kakvom kontaktu sa John tog dana ili sa njihovom kućom. Međutim, svi su oni ubrzo odbačeni, svi su imali alibi ili prosto nisu imali pojma šta se desilo. Sljedeći sumnjičen je Robert Foster, koji je radio izgradnje nacionalnog parka koji je trebao tu da se napravi. Minuteman National Historical Park. Oni su htjeli da kupe kuće, John i sve kuće u okolini i da tu sagrade nacionalni park. I zapravo 25. oktobra pričao je sa John i sa još par njenih komšija i tražio je da dobiju kuću. Međutim, sve komšije su rekla da je bio jako nepristojan i da su svi odbili to jer niko nije svakako planirao da proda kuću, ali su naglasili to da je bio jako nepristojan. Međutim, on je imao snažan alibi, isto je ubrzo odbačen. Sljedeći osumnjičeni jeste bio čovjek misterioznog automobila koji se tu nalazi. On je pripadao čovjeku Karl Dumande, koji je zapravo viđen kako vozi auto, zapravo od nekih očevidaca, kako vozi auto i onda staje, parkira se, izlazi iz auta i ulazi u šumu, kida par grana, to je kao seče ih, stavlja ih u gepek i odlazi, znači što je jako čudno. Ali policija zapravo njega nikad ne ispitivala, niti ikad baš ono spadao na listu sumnjičenih i prosto on je neko odbačen, što ne znam zašto, s obzirom da jeste, ja mislim, jako bitan trag, s obzirom da je on vlasnik ovog auta, ali u svom slučaju to policija nije videla kao dovoljno veliki dokaz da bi oni njega smatrali osumnjičenim. Ništa naredne dve godine se nije dešavalo, relativno uopšte nije bilo više tragova u ovoj istrazi. Zapravo dve godine nakon ovog nestanka, jedan lokalni novinar rešio je da malo istraži o ovome. I zapravo istraživao u biblioteci i saznala da je ona iznajmila 25 knjiga, što je, mislim, čudno, ali kao ajde, s obzirom da je ona englesku literaturu diplomirala, bavila se time, volela da čita. Međutim, svih tih 25 knjiga bile su vezane za kriminal, misteriju, ubistva, nestanke i sve su bile na neki način neki lažirani nestanci, kako lažirati nestanak. Prosto jako, jako čudno i jedna knjiga, zapravo poslednja koju je ona uzela, ima bukvalno isti slučaj kao njen, kako je tako žena samo isparila, nestala i po celoj kući samo ostala krv i to je to.
Što mislim da je jako, jako čudno. Mislim, možda je samo slučajnost, ali jeste jako čudno. Sada teorije. Danas ću da vam predstavim 4 teorije koje su meni zanimljive. Ima milion jedna teorija, ali ovo su neke meni jako zanimljive koje sam htjela da vam predstavim. Prva jeste da je Joan bila kidnapovana, što je po meni jedna najnezanimljivija. Zapravo, stvari koje podržavaju teorije je to što su vrata bila otključena i što je možda došlo do tuče, tako je bio onaj haos u kuhinji, iščupan telefon, prevrnut sto i te tako stvari. Međutim, meni ovo nešto nije mnogo zanimljiva. Druga jeste da je došlo do neke povrede, to je da se ona povredila, zbog toga je velika količina krvi i na osnovu velikog gubitka krvi da je postala malaksala ili prosto da je povredila nešto glavu ili da je zbog tog gubitka krvi dobila amneziju. Znači, postoji ta teorija da je dobila amneziju nekim razlogom i da je zapravo to objašnjava to zašto je ona otišla, odšetala i zašto je onako viđena na putevima kako samo šeta, jer nije znala ko i da se zato nema pojma šta se dešava. Treća jeste jedna jako zanimljiva, to je da je ona bila trudna. Zapravo, postoji više teorija, to jest postoji teorija da je ona bila trudna sa ljubavnikom, da je bila trudna sa mužem, ali u svakom slučaju to relativno nije mnogo bitno s kim je bila trudna, bar meni, s obzirom da ostatak teorije je jako zanimljiv. S obzirom da je u tom vremenu abortus bio ilegalan, međutim on se svakako obavljao i doktori koji su ga obavljali su imali dosta veliki rizik. S obzirom da su tada abortusi bili jako opasni, prvo zbog neiskustva jer se nisu toliko često radili, a drugo zbog toga što su se radili uglavnom u kućnim uslovima, nisu bili sterilni uslovi, moglo je doći do raznih komplikacija i ako dođe do tih komplikacija, doktori bi uglavnom se otarasili tela. To je tijela te žene, jer ako se sazna da je nastao taj haos pokušajem abortusa, oni mogu da izgube svoje uopšte sve što, čime se bave, znači više ne mogu da budu doktori, što je, mislim, jako bilo loše za njih. I postoji ta teorija da je zapravo ona pokušala da ima abortus. Znači, kako ide onako timeline. Zapravo da je ona bila trudna, da li s ljubavnikom ili sa mužem, možda prosto bila je s mužem, a nije žela još jedno dete, uopšte nije to toliko sad bitno. U svakom slučaju, ona je rešila da radi abortus i pozvala je doktora koji je došao onim kolima koji su bili parkirana i želela je da obavi abortus, otišla u spavaću sobu s obzirom da je bilo malo krvi u spavaćoj sobi, znači bilo i na gornjem i na donjem spratu je bilo najviše. I došlo je do komplikacija i doktor nije znao šta da radi. Onda su oni krenuli dole, međutim šta se desilo zapravo da je ona htjela da zove hitnu pomoć i htjela je da preživi, to nije htjela da umre od abortusa i zato je pošla za telefonom, onda je doktor iščupao iz zida i tu je nastala cijela ta svađa i sve to objašnjava i šaku u krvi, to jest otiske, to objašnjava mnogo stvari, također objašnjava to što je možda ona pokušala to da počisti, to također objašnjava i ovo da se ona povredila, da je pokušala da počisti to i da je to zapravo bilo ono što je Barbara videla kroz prozor, da ona drže neku crvenu stvar u žurbi, da je to bilo zapravo neke krpe, peškire, nešto. Objašnjava, ova teorija bukvalno objašnjava mnogo toga i također objašnjava to da je možda doktor je otišao jer nije htjela da uopšte bude tu kad ona zove hitnu pomoć i ona je zapravo pokušala da počisti tu krv i krenula je da traži pomoć, da traži obližnju bolnicu ili šta već kad su je ono vidjeli ljudi, možda je on ovaj doktor pokupio usput ili se nešto drugo desilo. Zapravo zadnji put, zadnje ono njeno viđenje koje je bilo u 4.30 kada je bila zadnji put zapravo kao viđena, mislim žena sa opisom, nalazila se blizu nekog gradilišta i postoji sada teorija da je ona tu pala u to gradilište ili nešto i da je možda tu i ostala. U svakom slučaju, ova teorija jeste dosta zanimljiva s obzirom da zapravo prelazi dosta stvari koje mi znamo u ovom slučaju i dosta njih se poklapaju. I četvrta teorija jeste da je lažirala sve.
to objašnjava ova stvar za ove knjige i za te stvari, to je da je sve lažirala i da je samo želela da započne nov život zato što je ona ostavila svoju karijeru i sve kako bi bila domaćica i da možda ona to shvatila da ona to ne želi i lažirala sve kako bi imala nov život. Tako da mislim da je to jako zanimljivo. U svakom slučaju, šta se desilo, Martin je nastavio da živi u kući sa svojim decom i zapravo 1975. godine su se preselili s obzirom da je nacionalni park uzeo, kupio njihov plac i oni su se preselili. On nju nikad nije proglasio legalno mrtvom, on je verovao u to da je ona dobila amneziju i da će da se vrati. Ono što je jako tužno je što je se on nikad nije opet oženio i čekao je, nikad nije promenio svoj kućni broj, u slučaju da se ona nečega seti da želi da pozove i uvijek je čekao da će ona da se vrati i nadao se da će da se vrati, što je meni iskreno jako tužno, ali nije uspio da sazna što se zapravo desilo. Umro je 2009. godine. U svakom slučaju, to bi bilo to što se tiče ovog slučaja. Nadam se da se video dopao. Ako jeste obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal ako već niste radili. I pišite dole u komentarima koju od ovih teorija vi verujete i da li znate još nešto zanimljivo u ovom slučaju. I vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Now you know it's really gonna blow.